Ona me sanja noću, ali dolazi Miljana pa nam remeti ove snove, znaš. Stvarno? A? Darko! Ja baš... Molim. Darko! A samo mi reci, malo me uhvatio napad panike i strah, neki unutrašnji nemir. S obzirom da ti moja mama nije poslala ni jednu poruku, a ni moj tata, znaš koliko te voli da ste u odličnim odnosima. Baš me vole. Vole te, znaš, i ti njih voliš. Reci mi li su dobra? Dobro su, šta im fali? Tvrdiš? Tvrdim. Tvrdim, tuži me. Da. Irina! Dobroveče, Darko, i dobroveče svim gledalcima. Slušamo tvoj stav. Čula si sada jednu i drugu stranu priče, optužbe bebica na račun Miljane i njene majke pre svega i čitave porodice. S druge strane, ona optužuje za neke druge stvari njegovu majku, njegovu porodicu, oglašavaju se jedni, oglašavaju se drugi. Šta ti kažeš? Meni je samo krivo što se non-stop svađaju i što non-stop ide ta jedna ista priča i što ne mogu da se slože već jednom i da raščiste kako treba. I ne bih stvarno više da komentarišem, ne držim nikome stranu, niti hoću da se mešam. A možda ste da kažete vaše mišljenje. Irina je ispala iz sve za ljubav. E, neću doći više u zove. Jeste, ja sam ispala iz sve za ljubav. Pa ne znam, stvarno neću. Neću da se mešam. Ja... Meni je to, ono, katastrofa. U čiju priču više veruješ? Kome više verujem? Da. Ja ne poznajem ni Miljanu, ne poznajem ni bebicu, tako da... Ne želim, stvarno, nek me mrzi cela kuća i gledao si sve, ali ja ne želim da komentarišem ovo, stvarno. Ne imam što da kažem. Ova Irina odmah me podsjetila na izbor za mis. Jo, pa sve devojke su lepe na svoj način, svaka je žena lepa. Ja sam htjela svima da dam po 12 minuta da bi dala poene. Mir. Pa jeste, moje ime i znači mir. Irina znači mir. Tako da peace. A tu hot šta to znači? Nemoj da mi kažeš više da si me sanjala. To znači da si vrela. Zašto? Tu hot znači... Tu grupu je osnovo Nebojša Šurlan, poznati ko nešto je. Dobro, znamo. Nisam te to pitao sad stvarno da bi mi objašnjavala. Pa evo te, odgovaram ti na pitanje, rekao si. Pa na to mi odgovaraš, a na ovo što treba to mi ne odgovaraš. Ništa, čujemo se drugi put. Hvala. Hvala tebi. Hajde da čujemo Bojanu. Bojana, dobroveče i tebi. E, ovo hoću da čujem. Hajde, vidimo sad. Hajde, lubeničaru, sedi, ne šetaj se tu kao da si na pijaci. Da je bolesnik. Troko štrokava. Da je bilo bolesnik. I vrati Zoli šorec. Hoću. Koji si uzeo kad je bio mršaviji iz naše kuće. Bojana, dobroveče. Ti si neko ko, za razliku od Irine, ne libi se da iznese svoj stav, pa da ga čujemo. A u Darko. Da vidimo šta ćeš da pušiš. Evo, ajde, pošto ću da pušim, evo, ako ćemo. Nema više LD-a. Znaš kako, Darko, ko laže, taj krade, tako da počet ćemo od toga. Iskreno, ne bi puno da se mešam u ovu situaciju, niti u njihove te... Meni je to bolesno da neko tako iznosi takve stvari, iskreno. Baš mi je to bolesno. Da neko može... Pa da neko možda živi s nekim da iznese takve stvari, meni je to baš katastrofa. Jel misliš da se bebica u ovoj situaciji loše poneo prema Miljani i njenoj porodici, budući da njenu majku optuže za kurvarluk, oca za malverzacije, sestre ne znam isto za šta sve, a živeo je kod njih, spavao, jeo? Kako nije, Darko? Katastrofa. Oni mene da mažu govnima, to je najbolje tako. Ali znaš kako, Darko, on je tu... Govnima, ološu jedan. Tvoja majka nikada ružno slovo za tebe nije rekla, prevarantu jedan belosvetski. Evo, objavi da je... Mazao govnima, džubre jedno smrdljivo. Tvoja mama... Darko, čujem te, Bojana. Nikada izmišljaš i lažiš na kakvi... Znam da je tebi teže da pričaš sad, ali čujem te. Znaš kako, kada... Sjema, izbaci prepiske koje je Marija Kulić slala njenim fanovima. Znaš kako, Darko, po mom nekom ličnom mišljenju, kada nekoga prihvatiš, nekako mi je jako čudno da postoji taka gnev i mržnja da se svetiš na ovaj način. To je meni onako katastrofa, iskreno. Osta su nas kulici jahali u razredu. Idi vidi šta ću ukradiš. Kako god, kakvi god oni bili, mislim da niko od njih nije zaslužio ovako nešto. Po mom nekom ličnom mišljenju. Kako god je Miljana, kako god je Marije ili Siniša, kako se već zove, mislim da nisu zaslužili to. Po mom mišljenju. Da. Da li veruješ u bebičine tvrdnje da Marija Kulić zaboravlja lagaće po Nišu i da su je tražili noć? Pa ne verujem ja njemu ništa. Bebici generalno ništa ne veruješ? Ništa mu ne verujem. Kakav ti je on ovako lik? Pa nemam pojma, iskreno. Još sam u procesu. Mutan, a?
Da. Kao Dunav. Da. I sud nije mogao da me raščivi. Mutna, ali draga, da. Dobro, Bojana. I volao bih još jednu osobu da čujem, a to je Šan. Šan N. Šan ili Ša? Šan N. Ja bih voleo Kaligulu da čujem. Pozdrav, Dare, pozdrav, publiko. Pozdrav, Šan. Reč struke, izvoli. Zašto? Nisam bio, bio sam napolju, nisam za Miljanu i za Bebicu. Ne, o globalnom zagrevanju malo da porazgovaram. Pa šta da kažem? Šta misliš koji vid reciklaže negde najbolji, koji troši najmanje energije na planeti Zemlji kada govorimo o očuvanju te životne sredine? Pa nisam stručan da to kažem. A mogu... Ali si možda stručan... Aj, pitaj me nešto pa da ti kažem. Ali si možda stručan za Miljanu i Bebicu. Reci mi, na čije si ti strani, mislim, na strani, ajde, kome više veruješ? Ili ko je ispao lošiji u ovom odnosu? Pa Miljani ništa ne verujem, a Bebicinu stranu... Pa nisam čuo priču od početka, nisam ni pratio prošli par sezona na kojima su oni učestvovali. Ali mislim da su jedni, trenutno sad u kući, jedan drugog provociraju, bez razloga. Da li je to Bebica u nekom trenutku prsne, pa on nju, čas ona njega. Mislim, Miljani ništa ne verujem. Uglavnom, njoj ništa ne verujem. Pa zbog toga što jednostavno njeno ponašanje, takve stvari, kako se ponaša u kući sa ostalim ljudima, čas priča jednu priču, onda ustane drugi dan ponovi tu istu priču, ali iznosi druge detalje. Baš je onako neuverljiva u tim njenim pričama. Meni više nije stav nikada. Kako se konkretno prema tebi ponašam? Ti menjaš samo svoje mišljenje. Ti menjaš sama sebi mišljenje. Da li sam te nečemu uvredila? Da li sam ti bilo šta ikada loše rekla? Ti menjaš sama sebi... I ti si me napao kada je bila podela budžeta, kada sam uspala da komentarišam s ovom i majku bez ikakvog razloga. Zbog toga što si dosadna. Zbog toga što ti menjaš sama sebi mišljenje. Ti ustaneš i kažeš ja sam Miljana Kulić i sutra dan ustaneš i promeniš to, razumeš. Ti ne menjaš mišljenje na Bebicinu strani, nego svoje mišljenje menjaš. Ti svoju priču menjaš. Ti svoju priču koju danas kažeš ne ponoviš i sutra dan u istom sve iste detalje ne izneseš, nego menjaš i lažeš samo u sebe. Lažeš i sama misliš da je to istina. Pa, IQ ti je slab, šta da ti kažem. Verovatno. IQ je slab, to nije tvoja jača strana, to se pokazalo svih ovih godina. Ne želim omog da se svađam sa tobom. Pa ti nisi dobila reč, ne znam što mi upadaš u reč. Zaista ne želim omog da se svađam sa tobom, zato što si me prvi napao ničim izazvanim i pričaš o ljudima u kući. A pričaš o ljudima u kući, gledalci, Darko, i apsolutno svi vide kako se ja ponašam prema ljudima u kući, tako da nema potrebe ti da pričaš u... Kučevendino ime i u ime Džukela, nego priča u sva ime, kako se ponašam prema tebi i ostalo. Da li je on pudlica še jednu nizu? Prema svima, brate. Vide gledalce, Darko, ja ih urošim tepa, ja ih zovem Džukele. Da li si ti Šan, Džukela ili pudlica? Ni jedno, ni drugo. Ja sam samo u dobrim odnosima sa Milenom, ne vidim ni jedan razlog. Ako ona mene poštuje, ako mi izađe, ako popriča sa mnom, ako se javi, zašto ja ne bi njoj sad javio se, popio kafu, mislim, ne uzimam ni na jednu stranu, nisam ni na Miljaninu strani, niti bilo koji konflikt drugi. Jesi ti mene čuo nekad, kad je Milena ustala da priča bilo o Anji Ćurčić ili bilo koji drugi temi, da sam ja tu skakao nešto tu o njenu stranu? Nisam. Tako da nemam potrebe da budem ni na Miljaninoj strani, ni na njenoj, ni na Bebičinoj. Samo onako koliko sam bio ovde ovih 20 dana i što sam čuo, video sam da Miljana sama svoje reči pogazi i menja ih svaki dan. Evo, ti ne menjaš, šta konkretno? Ne odgovaram na tvoje pitanje, nego na Darkovo. Šta konkretno? Evo, pitam te šta sam izmenila. Rekao si ponašam prema ljudima u kući, šta konkretno? Popi terapiju pa ću ti govorim. Molim? Popi terapiju pa ću ti govorim. Ko ti je to rekao? Od koga si to čuo? Tako da, Dare, stvarno ne znam šta da kažem. Ona je devojka labilna ličnost, jedna. Ne veruje, ne zna ni ona šta priča, više ovde se gubi svaki dan. Ne znam ni ko više to želi da sluša. Svaka čast ako ona ima tu neku njenu publiku koja to želi da sluša, ali ta tema se ovde... Najveću podršku imam i pozdrav za sve ljude koji mene podržavaju. Ona istu priču priča, evo, to se slaže i 90% stola ovde. I svaki dan nešto novo ona kaže, nešto što nema veze sa vezom. Da li je Bebica to uradio, ja to ne znam, ja u toj kući gde su oni bili, ja tu nisam bio, tako da... Ja sam budala što ne čutim što... Ne znam. U pravu si. Hvala ti. Tako da devojka stvarno nije normalna, eto, samo to mogu da kažem. Mislim da je psihijatrijski slučaj, to će se dokazati uskoro, tako da... Da, tako je, upravo se. Hvala, nastavljamo dalje. Hvala. Hvala, Dare. Hvala. Hvala, Dare. Nastavljamo dalje sa pitanjima novinara, pa